Anastasija, kad bi mogla da budeš čerka neke druge slavne ličnosti, čija bi bila? Da to nije Ceca. Ničija. Da. Zaista ničija. Beyoncé. Ne, zato što stvarno u nekim momentima mi ne prija tolika medijska pažnja. To je ne prija mi generalno ta medijska pažnja i pogotovo kad bi bila od neke svetske zvezde čerka, mislim da bi potpuno skrenula s uma. Tako da ničija. Dovoljno mi je. Super mi je vaša. Dobro, to si Sara odlično odgovorila.